radio jer je glupi Beverly upalio, da vam pričam story time-ove, brate. U svakom slučaju, neke tetke su bile na gajbi i spavale su u mojoj sobi, jer sam ja bio džentlmen i dopustio sam im njih dve da spavaju u mojoj sobi. I onda sam ja otišao da spavam kod Delića u sobu i brate, da li da vam pričam ove boleštine što se dešavale. Fetiš malo, a? Kako fetiš? Alo bre, ko to pričamo. Da nastavi story time. Daj da čuli, da. Znači, bile su neke dve tetke na gajbi. Videli ste možda one istorije kad sam utapao tugu jer sam pukao pare na košarci. 10 soma što su naši pukli. A kako zove, bile su te dve tetke kod nas i one su, odlučila prespavaju, ja kao džentlmen, kako da im kažem ne. I sad neću da ulazim u detalje, ali posle, kako zove, one su ostale, možda nekad uđe u detalje. Ali, još nije vreme, još se nisam dovoljno oslobodio, ipak sam bio do skoro u vezi, čudno mi je da pričam o ovim stvarima. Ali njih dve su spavale u mojoj sobi. A što rećeš detalje, ne razumijem? Zato što su demonski detalji, brate. Ali da, šta sam teo, znači, ja sam odlučio da im ustupim svoju sobu i da odem kod Delića u sobu. I sad pazite kako to izgledalo. Ja ulazim kod Delića u sobu, on spava i to je jedini dan da je Delić zapravo spavao u 7 dana koliko smo bili, zato što je 3 dana bio u programu apsolutnom, znači bio je spaljen do koske. Buba Švaba, brate. Da, Buba Švaba, neuništiv, brate. Bukvalno te brate, da lik ode u Černobil kad je eksplodirala ona hidroelektrana, Tebra, kad je pukao onaj nuklearni reaktor, liku ništa nije bilo. Lik bi se zakašljao malo i nastavio da pije. Kunevam se, bukvalno. Lik je, kunevam se, ne uništiv. Znači, 3 dana je lik bio apsolutno u programu. Uzeo je da spavao je taj dan preko 15 sati i posle toga je opet ušao u program 3 dana i nije stajao. Ali, taj dan kad je on učio spava, ja taj dan nisam imao gde da spavam jer sam ustupio svoj krevet i otišao sam kod njegov krevet. Delić je spavao ovako, znači na levoj strani kreveta, spavao je na ivici ovde i ja sam odlučio da odem i da spavam ovako, znači Delić je ovde meni iza leđa, Delić je stolica, jel? Ja spavam ovako na desnoj strani i znate šta Delić radi? Ja te legnem da spavam, ništa, sve pet, i sad viš Delić odjednom krene nešto da gunđa, ovako, i okreće se ka meni i prebacuje nogu ovako preko mene i krene Debra da mi nabija karu bulju. Ja kao ja rekao, beži bre, pe gura ga tebe i kažem, beži bre, pederčio sa mene, jesi normalan? On ne registruje. Ja ga gurnem, on i okrene se i nastaje spava. Šok bomba, majke mi, Debra. I ja kao, dobro, ajde, pijan je, nije pijan, šalim se, nije ovo ništa. Nego, Debra, uspavan je. I sad on spava i ja uzem da spavam pored njega i Debra, samo jedan čuješ Debra, alien, bukvalno predator dolazi, brate. Ja rekao je, moguće, brate. Lik kako je krenuo da hrče. Ljudi, krenuo da usisava onaj jastuk. Ja vam se kunem, ono je nemoguće. Znači, ne treba mi pročišćivač vazduha, čovjek je usisao sve loše i sve dobro iz vazduha. Kunem, znaš šta je ovo? I ja rekao, ne mogu spavam, jebi ga, stvarno, baš se potrudio i nisam ja nešto razmažen da sad ja mogu baš da spavam i na podu, nije problem. Ali ono je kao da spavaš pored V8 motora, Tebra, koji se turira na 8000 obrtaja, majke mi, na šta je ono, pa kao. I ja odem iz sobi, odem kod Beverly u sobu, a nisam inicijalno hteo kod Beverly u sobu, zašto, brate, lik ima 400 metara, ono lik je ogroman, ima 220 kila, nema mesta, brate, pored njega se spava, kako da legnem u krevet pored Beverly, ono, šok bomba, jel da? I, pošto imam problem sa, nemam problem sa prehladom, ne uništi sam ja sam ko Buba Švaba, ali uveče ako ostaviš upaljenu klimu, meni je to ono, šok za organizam i GG. I ja ugasim klimu i legnem, i brate, Beverly bio budan i ja legao spavam tu i Beverly u toku noći ustane i upali klimu. Ja se budim prehlađen. I brate, pakao i zato sad, to je sve bila priča zašto neću moći se dernjam danas sa live-om. A zamislite kakve su tek ostale priče koje nemaju veze sa live-om. Ja, evo, krstim se, Ćale bi me se odrekao da znate šta je bilo na onoj gajbi. Znači, šok bomba, majke mi, znači, ono je bilo,
iz demonizacije u demonizaciju. Bilo je sve strašnije od strašnije. Kako su dani prolazili, tako je bilo sve jezivije. Neću pričam sad, bit će vremena za pričanje, možda ću pričati, možda neću, stvarno je bilo ono kriminalno, ali samo zato Pečurka nije jebo, tako da nije mi sjebo krevet. Respekt za Pečurku. Ali, brate, samo ću vam reći, neću ništa kažem. Neću ništa da kažem, ljudi, znate šta ću da uradim? Ja ću da kockam. Zašto? Zato što, verovali ili ne, što se ovo poremetilo?